Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo Bounty kolač. Idemo! Prvo što ću raditi, 30 g putera istopit ću sa 150 g čokolade. Za kuvanje to ćemo sve raditi na tihoj temperaturi. Evo, čokoladu za kuvanje i puter smo istopili i sad ćemo nastaviti dalje sa pripremom. Sad u jednu činiju dodajemo 300 g mlevenog plazma keksa i dodat ću istopljenu čokoladu. Evo, sada smo dodali čokoladu u keks i postepeno dodajemo mleko, toplo mleko. Za sada sam dodala 150 ml, pa ćemo promešati i videti da li treba još dodati, da ne bude ni previše gusta smesa, da možemo lepo da je rasporedimo, a da ne bude ni previše retka. Evo, kora je spremna, ja sam dodala 200 ml mleka, evo ovako treba da izgleda, znači ništa ni ređe, ni tvrđe i sad ćemo rasporediti u pleh. I sada ću smesu rasporediti u pleh koja je veličine 25 x 20, stavila sam papir za pečenje dole na dno i svuda ćemo ravnomerno rasporediti koru. Evo, koru smo rasporedili po dnu pleha. Ako ne možete sve rasporediti sa kašikom, možete se pomoći ovako sa rukom, pritisnete i rasporedite svuda. Sada ćemo ostaviti sa strane i krenuti da pravimo fil. Za fil nam je potrebno 500 ml mleka, 5 supenih kašika šećera i 3 štangle bele čokolade. To ćemo sve zajedno kuvati dok se čokolada ne istopi. Kada se istopila bela čokolada, dodajemo 5 kašika supenih pšeničnog riza. Polako ćemo dodavati da se ne stvaraju grudvice, mešati i sve vreme ćemo mešati da ne zagori i dok se griz ne skuva, dok se ne zgusne. Evo, kada smo skuvali griz, evo vidite otprilike kako treba da izgleda, sklonit ćemo sa ringle i dodat ćemo 100 g kokosovog brašna. Sve ćemo to zajedno promešati i tako vrelu smesu ćemo sipati preko kore. I sada preko kore sipamo vreo fil i rasporedimo svuda. Kada to uradimo, ostavit ćemo ga na sobnoj temperaturi da se ohladi, pa ćemo ga staviti malo u frižider, pa možemo onda na kraju pripremiti glazuru. I evo, rasporedili smo fil odozgo i sada ćemo ga ostaviti da se dobro ohladi. Sada ćemo napraviti glazuru, 150 g čokolade za kuvanje, skuvat ćemo sa 200 ml slatke pavlake. Kuvat ćemo dok se čokolada ne istopi i kada provri kuvat ćemo 1 minut i odmah ćemo vrelo preliti preko kolača. Evo, istopili smo čokoladu u slatkoj pavlaci i sada odmah ovako vrelo prelivamo preko kolača. I evo, kada smo prekrili kolač sa glazurom, ostavit ćemo jedno 5 minuta ovako na sobnoj temperaturi i stavit ćemo ga u frižider da se skroz ohladi. I evo, naš kolač je odstojao u frižideru, ohladio se i sada ćemo ga izvaditi iz pleha i iseći i poslužiti. Evo, sad ćemo iseći naš kolač. Evo, naš kolač smo isekli. Sad ćemo ga poslužiti.
možete iseći ovako na štanglice, na krupnije komade. Vidjeli ste kako se veoma brzo i lako priprema ovaj fantastični kolač sa kokosom ili Bounty kolač. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar i obavezno probajte da napravite ovaj sočni i preukusni Bounty kolač. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo keksiće od čokolade i limuna raspucance. Idemo! Prvo što ćemo raditi, 200 g čokolade za kuvanje i stopit ćemo na pari. I evo, čokoladu smo istopili na pari i sad ovako istupljenu čokoladu preručit ćemo u činiju. Kada smo čokoladu preručili u činiju i sačekali da se malo prohladi, sljedeće što radimo, dodajemo 80 g putera, dodajemo 100 g šećera i dodat ćemo kašičicu ekstrata vanile. I sad ćemo sve to zajedno umutiti sa mikserom. Kada smo ovu smesu umutili, dodajemo 2 jaja. Kada smo dodali jaja, nastavljamo da mutimo sa mikserom. Sada ćemo pomešati 200 g brašna, dodat ću 1 kašiku kakaa i dodat ću 1 kašičicu praška za pecivo. Sad ću sve to pomešati. I sad ovako sve ovo promešano dodajemo u smesu i nastavljamo da mutimo sa špatulom. Mikser nam više ne treba. I ovo ćemo sada sve lepo promešati dok se smesa ne sjedini. I ovako sjedinjenu smesu prekrili smo dozgo sa folijom i nosimo sada u frižider da odstoji barem sat vremena da se lepo stegne. Dok nam se ona prva smesa za raspućance sa čokoladom hladi i steže, ja ću napraviti drugu smesu. Nju pravim sa limunom. Treba mi 1 jaje i treba mi 100 g šećera i to ću umutiti sa mikserom. Sada ćemo penasto umutiti jaje i šećer. Kada smo umutili jaje i šećer, dodajemo 100 g putera i nastavimo da mutimo sa mikserom. Kada smo umutili puter, sada dodajemo 250 g brašna i kašičicu praška za pecivo i dodajemo u smesu. Sada ću narendati 1 koricu limuna koju sam prethodno dobro obrala. Sada ćemo iscediti sok od 1 limuna. I sada sok dodajemo smesi i sve zajedno promešamo da se lepo sjedini. I kada smo ovako sjedinili smesu, prekrićemo i nju sa folijom i nosimo u frižider da stoji sat vremena. I evo, naša smesa za raspućance sa čokoladom se stegla i prohladila. Uzimajte sa malom kašikicom i ovako pravite male loptice između dlanova. Kotrljite ovako male, nemojte mnogo velike. Sad stavljamo u kristal šećer i onda u šećer u prahu. Šećer u prahu nanesite obilno. Ovdje imam pleh koji sam pripremila i papir za pečenje i rernu sam uključila na 180 stepeni da se greje. Sada idemo i pravimo redom ove naše slatke kolačiće. Znači, gledajte, ovako mali da budu, male loptice, jer će prilikom pečenja da narastu. Pravite razmak
između, znači idemo kristal šećer, šećer u prahu i ovako pravimo razmak jer će oni narasti. I sada ćemo sve tako napraviti. I evo naši raspućanci sa čokoladom su spremni i nosimo ih u prethodnu zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peku 10 minuta. I evo kada se stegla i smesa za raspućance sa limunom, sad ćemo i njih isto napraviti po principu kako smo i one pravili. Znači, napravimo male loptice, uvaljamo u šećer, kristal šećer i obilno šećer u prahu. I ređamo u pleh. I tako uradimo sve. I evo naši raspućanci sa limunom su gotovi i njih nosimo sad u rernu da se peku 10 minuta. I evo naši raspućanci ili raspuknuti keksići su gotovi, ja sam ih poslužila. Evo pogledajte kako predivno izgledaju, predivnog su ukusa, čokoladni ili sa ukusom limuna i ja vam ih toplo preporučujem da ih pripremite. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da napravite ove predivne raspućance. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo čokoladni rolat sa krem bananicama i plazma keksom. Idemo! Prvo što ćemo uraditi, jedan list oblande stavit ćemo između dve vlažne krpe. Krpe moraju da budu vlažne, ne smiju nikako da budu mokre. Ovako ćemo staviti i stavit ću preko drugu krpu i ostaviti da oblanda tako odstoji, da omekša, da bude savitljiva, da možemo lakše da radimo sa njom. I evo, list oblande je omekšao, vidite kako je savitljiva, da se lakše uvije. Sada ćemo skuvati fil, za to nam je potrebno 100 ml mleka, potrebno nam je 100 g šećera, 1 vanilin šećer i 100 g putera. To ćemo sada sve skuvati. I evo na tihoj temperaturi otapamo šećer u mleku i puter. I evo kada se sada i puter istopio, dodat ćemo 100 g čokolade za kuvanje. Pa ćemo i nju polako istopiti u mleku i puteru i šećeru. I evo kada su se svi sastojci istopili, pustit ćemo ovako da provri i kuvat ćemo 2 do 3 minuta uz konstantno mešanje na umerenoj temperaturi. I evo posle 3 minuta kuvanja fila, on je gotov. Sad ćemo ga ostaviti sa strane da se malo prohladi, pa ćemo onda nastaviti dalje sa radom. Kada se fil malo prohladio, dodajemo 200 g mlevenog plazma keksa i to ćemo sada sve promešati da se lepo sjedini. I sad kad smo pomešali keks, vidite kakav je list oblande, lepo je omekšao. Sad ćemo sipati odozgo fil i premazati. Sada ćemo razmazati fil po oblandi, po celoj površini, ovako da razmažemo da svuda bude ravnomerno i iste debljine. Kada smo ovako lepo rasporedili fil, sada ćemo uz ivicu ove oblande staviti čokoladne bananice. Stavit ćemo, tačno staje, 4 komada čokoladnih bananica i sada ćemo polako urolati. I sada krenemo da urolamo polako. Ovaj prvi deo je najbitniji, lepo polako da se stisne i da bude ravnomeran i onda tako idemo polako, rolamo ceo rolat.
Ako malo ovako iscuri fila, nema veze, to samo ovako pokupite. Poravnite rukama, pritisnete ovako uz ivice i uvijemo. Ja sam već stavila na papir za pečenje i uvijemo na papir i stavimo u frižider da se hladi. Ovako urolan rolat nosimo u frižider da se dobro ohladi jedno par sati, a najbolje da ostane preko noći u frižideru. I evo, posle par sati stajanja u frižideru, naš rolat se stegao i sad ćemo ga iseći. I evo, sad ćemo naš rolat preseći, da vidimo kakav je presek. Vidite kako je ovo odlično. I onda sečemo na male komadiće. Evo, vidite kako ovo prelepo izgleda. Za ovaj rolat sa bananicama i plazmom ne treba puno sastojaka, veoma brzo se priprema, a deca i odrasli ga obožavaju. Ne samo što je ukusan, nego je veoma i atraktivan, tako da jednom rečju je neodoljiv. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar i obavezno probajte da napravite ovaj rolat sa čokoladnim bananicama i plazmom. Prijatno!